Nalazimo se na mezolokaciji Sanad na parcelama Logineka. U toku je proces siliranja lucerke koju sakupljamo u improvizovani silotrenč. U pitanju je drugi otkos i odvija se u jednom prohodu silažnog kombajna koji na sebi ima adaptaciju koja direktno kosi otkos lucerke i to transportnim prikolicama za ovu namenu vozimo do improvizovanog silotrenča koji pravimo na našim poljima, gde se posle odvija proces, da kažemo, same fermentacije te silaže i on traje od 30 do 45 dana, nakon čega može da se koristi dalje na našim poljima. Zašto nam je ovo bitno? Pošto se bavimo organskom proizvodnjom, ne koristimo mineralna đubriva, a isto tako ni đubriva animalnog porekla. I samim tim nam je lucerka jedan od glavnih izvora azota. Ovakav vid obezbeđenja azota može biti koristan za povrtare, jer sama cena koštanja ovakvog đubrenja će se, da kažem, iskoristiti mnogo bolje i kvalitetnije u povrtarskoj proizvodnji, dok u ratarskoj proizvodnji treba još uvek da neke stvari izmodifikujemo kako bi pojeftinili sam ovaj proces i da bi dobio upotrebnu vrednost i u tom segmentu. Nastavljamo da delimo naše iskustva i znanja sa vama kako biste nešto od toga što ste videli mogli da primenite i vi na vašoj farmi.